onda ja ću još jedno samo da ponovim, ja sam Slobodan Doganđić i od danas ja ću biti vaš trener. Znači, skupa ćemo pokušati da ostvarimo cilj koji je predsednik rekao, a to je da pokušamo da zadržimo opstanak u drugoj ligi. Vas ima puno, 10 može da igra i golman, jel, 11. Ali prvenstvo je dugo, tako da imat ćete svi priliku da se pokažete, tako da se izborite za mesto u najboljoj 11. Nadam se da ćemo dobro sarađivati, da ćemo imati dobre rezultate, bolje nego što su bili, i da ćemo na kraju krajeva ostvariti taj cilj. Bilo bi fenomenalno da to uradimo, ali to možemo samo ako svi zajedno se založimo i date jedan maksimum i na treninzima i na utakmicama pružite ono što možete. Niko od vas ne očekuje, ne znam šta, da dobite na glavi, ali da pružite jedan maksimum na planu trčanja, borbenosti, zalaganja, da se zalažete, evo ništa drugo. A rezultat će valjda doći. Evo, ništa ja više, imat ćemo prilike zajedno sad u zajedničkom radu da se još bolje upoznamo. Ja zaista ne znam, osim Petrovića. Evo, ne znam, znači svi ste isti i svi polazite od nama. Užice je najbolji grad u Srbiji za afirmaciju mladih igrača. Ništa, ajde, idemo sad na ovaj trener. Evo, momci, ovako, pošto ćemo, otićemo u Krčevo tamo. Vi ste išli tamo, Petar? Da. Znači... Neko oni požu polako. Ste gotovi polako, ko je gotov, nek ide i poneste lopte 10 metra slopte. Da znate da sutra igramo na veštačkoj travi.